Ja tražim ulicu Meše Selimovića. Da, dobro, to je ova ulica ovde. To je ta ulica. Da, da, to je ta ulica. Neko se od vaših tu ljudi koji ovde stanuju u ovaj dim. Ajde malo prema meni. Važi. Napisao je mail, kaže da ova ulica nema ništa, su uslovi za život užasni, da se ne prolazi. Pa jeste, ovo vidite samo, to je ukopano, prolaze i traktori, prolaze ovaj kola. Ne znam da li ona namenjena za takvu vrstu, ovaj, da kažem, ali ona godinama stoji i iskreno pre svakih izbora se asfaltira. Da, ovo je urbanistički rešeno, ali tako, to je zamišljeno, odnosno planirano kao ulica. Pa, i dobila i naziv. Dobila je naziv. Ako je dobila naziv? Pa da, pretpostavljam. Mada je ona relativno, možda pre desetak godina promenila naziv. Aha, ma nije bitan naziv, bitno kako izgleda. Pa šta je ovde bilo? Jel ovaj beton, šta je to? Pa to je beton još kad je rađeno Tigrovo naselje. Ja kako znam ovde, ja sam od 74. ovde. Da? Tako, od 74. to tako stoji, to je to. Svetlo vidim ima tu i tamo. Tu i tamo ima. Pa često ga i nema. Dobro, a sad ako krene jedan od tuda, jedan odavde? Nema prolaza. Nema? Nema. Kiša kad pada? Kiša, evo usko, skoro je baš desilo da su ovaj, kažem, zadnji mesec, dva bili kišoviti. Imam. Je li ovo se naslonilo na Tigrovo naselje ili su zidani kao Tigra u okviru? Dobar dan. Desni deo je staro... Staro Tigrovo naselje. Da. A ovo je... I onaj tamo drugi deo, ova kuća je pravljena privatno samo. To je moj otac. Pa dobro, što se ne... Ajde da ne kažem bunite, ali se pitali? Pa pitali smo i ovi ljudi kad dolaze, kažem, obilaze, znate, i oko kad bude pre glasanja, pre... E, samo se tad onaj pominje. Jel tako? Da, samo se tad pominje. Ja nisam imao vremena da nešto... se angažujem, da skoro sam i radio i tako, pa... Juče, prekjuče sam razgovarao s gradonačelnikom u emisiji Pressing i on se setio koja je ulica. Pa verovatno da je znao, znam se s vašim lično, pretpostavljam da bi to rešio. E pa evo, sad zna. E pa dobro, hvala. Da, hvala i vama. Dobar dan. Tu mi je čera. Čerka? Čerka, da. Imate decu? Nema, evo sad čekaj. A, na putu. Pa kako će prolazi to dete, Bože zdravlje? Pa, vodit ćemo ga. A? Vodit ćemo ga. Dobro, ali ovo je svetiljka, ajde uveče. Ovo rade valjda, a? Ovo je, danas su bili iz distribucije, da li ne znam da su promenili. Ova svetiljka rade kao live show. Jel' tako? 5 minuta radi, 5 minuta ne radi, 5 minuta radi, tako, vero. Nije vam dosadno. Nije. Dobro, kako ime i prezime? Zoran Pešić. Zoran, hvala Zoran. Vidimo se, kad bude sve u redu, dolazim na rakiju. Ma, svrati sad. Nemam vremena. Hvala. Bolje sad počneš zaboraviti. Neću. A i flaširam vino, može. Da, živjeli, prijatno. Hvala. Srećno. Hvala, prijatno.